Ako birate, izaberite najbolje. Zdravstvena ustanova apoteka Filifarm. Lekovi na recept, civilni i vojni, a uz karticu poverenja i pokloni. Veliki asortivan kozmetike i dijetetskih preparata po veoma povoljnim cenama. Dnevne, nedeljne i mesečne akcije i promocije. 79 apoteka širom Srbije. Svakodnevno na usluzi svojim pacijentima. Zdravstvena ustanova apoteka Filifarm. Beolab laboratorija u Smederevskoj Palanci bavi se ispitivanjem uzoraka iz oblasti biohemije, mikrobiologije, hematologije i patohistologije. Najsavremenija tehnologija i iskusni stručnjaci. Kvalitet i efikasnost. Ljubazan i profesionalan odnos prema korisnicima. Akreditovana i sertifikovana laboratorija. Integrisani laboratorijski informacioni sistem. Precizno utvrđeni i blagovremeni rezultati. Vrhunska zdravstvena usluga. Opšta bolnica Stefan Visoki, 55 godina u službi vašeg zdravlja. Uradite nešto lepo za svoju kosu, muško-ženski frizerski salon Slađa, svečane, maturske, frizure za venčanje i frizure u trendu. Pored klasičnih frizerskih usluga u ponudi je i tretman kose, botoksom i keratinom. Kvalitet, znanje, ljubaznost u službi vaše i lepote vaše kose. Muško-ženski frizerski salon Slađa, tržni centar Nama. Radno vreme od 8 do 19, subotom od 8 do 15 časova. Telefon 064 320 56 55. Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Na putu zdravlja. Upotreba lekovitog bilja stara je koliko i čovečanstvo. Isprobavanjem raznih trava čovek je upoznavanjem i razlikovanjem vekovima gomilao praktično iskustvo njihovih blagotvornih dejstava. I to se prenosilo s generacije na generaciju sve do danas. Priroda oko nas je ogromna laboratorija, a u biljkama se dešavaju razni procesi koji ne stvaraju reakciju organizmu, već pomažu ublažavanju brojnih simptoma bolesti. U savremenom zdravstvu uz povremene oscilacije terapija lekovitim biljem se ne smanjuje. Primjena bilja je možda drugačija, ali ono što je i dalje u širokoj upotrebi su čajevi, a koriste se i drugi farmaceutski oblici, ekstrakti, sirupi, masti. Biljna medicina prepoznala je hiljade biljaka koje imaju lekovito dejstvo, ali dovoljno je da u kućnoj apoteci imate nekoliko koje će vam se naći pri ruci kada vam zatrebaju. I upravo ćemo u današnjoj emisiji govoriti o nekim osnovnim biljkama koje bi trebalo da se nađu u svakom domu. O tome šta treba da sadrži mala kućna biljna apoteka, danas razgovaramo sa profesor dr. Mirjanom Stojanović Petrović, profesorom na Prirodno-matematičkom fakultetu u Kragujevcu, na Institutu za biologiju i ekologiju. Profesorka, dobrodošli u emisiju. Da malo popričamo o lekovitom bilju. Jako interesantna tema i čini mi se da naredni minuti će biti jako interesantni. Lečenje biljem je prvi oblik medicinske prakse koje čovek poznava. U svim vremenima i različitim kulturama širom sveta ljudi su koristili biljke kao sredstvo za jačanje oslabljenog organizma, ublažavanje simptoma bolesti i tako dalje. Šta govore podaci? Koliko ima lekovitog bilja u svetu i koliko je ono sada zapravo u upotrebi? Da vam kažem, jako ima puno lekovitog bilja u svetu gledano. Znači, ne samo ovo naše podneblje, već šire, recimo, biljke lekovite iz oblasti tropskih kišnih šuma. Kad se to skupi, to je ogroman biodiverzitet. Smatra se da nekde oko 10.000 čak ide broj lekovitih biljaka. Naravno, na našem području, dakle, ovom umerenom području Balkanskog poluostrva, ako potražite po farmakološkim knjigama i današnjim procedurama, negde oko najmanje 70 biljaka ulazi u redovnu farmakološku proizvodnju za neke od lekova kao neki ekstrakti. Naravno, mnogo više biljaka se koristi za
upotrebu van, dakle, farmaceutske industrije u nekom, da kažem, na osnovu narodnog iskustva i tako dalje. Veliki broj biljaka je u fazi istraživanja. Recimo, kod nas na fakultetu jako se puno istražuju pojedine lekovite biljke, kako utiču na genetički sastav ćelije, kako utiču na promenu nekih aspekata koji ukazuju na to da li se bolest leči ili ne. Ali evo, recimo, ruska farmakološka aspekt lečenja, jel, koristi nekde oko 170 biljaka. Znate, ogromna Rusija koristi samo 170 lekovitih biljaka za proizvodnju zvaničnih lekova koje možete kupiti za zvanično lečenje. Dakle, kod nas malo manje, ali recimo primjera radi pre davno, jel, kad je živeo Vuk Karadžić, on je negde dao popis različitih lekovitih imena koja se koriste u lečenju našeg naroda u to vreme, pre toliko godina, negde oko 170 lekovitih naziva. Možda su neki bili sinonimi, ali ne bih rekla, sad to nisam proverila, ali svakako danas ne verujem da se toliko koristi, znate. Ne verujem da toliko, jednostavno negde nam, žalost svih nas, zaboravili smo ta tradicionalna iskustva, više pribegavamo klasičnoj medicini, što naravno ne treba kritikovati, moramo da se prilagodimo vremenu i najnovim istraživanjima klasične medicine i to svakako moramo da podržimo, svaki čovjek zdravog razuma će to podržati, ali je šteta negde gde negde možemo i treba da koristimo, i uopšte primjena lekovitog bilja je odlična u toj primarnoj prevenciji od bolesti, dakle da predupredimo, bolje sprečiti nego lečiti, i zaista možemo, mnogo možemo tu da učinimo, ali potrebno je znanje i potrebno je naše uverenje da je to stvarno tako, jer vi ako nemate uverenje da će to da vam pomogne, pa kako će vam pomoći, znate, to je malo ipak vezano i za neki naš stav, pozitivan stav prema tome. O biljkama ćemo govoriti tokom emisije. Recepti naših baka i deka ponekada su nedodmašni u prevenciji, kao što ste rekli, ili ublažavanje simptoma mnogih bolesti. Ali je poznato da je iz bilja teško izvući potrebne supstance, to vi veoma dobro znate, pa se uglavnom u svakodnevnoj upotrebi najviše koriste čajevi dobijeni od bilja, uglavnom sušenjem biljaka, pretpostavljam. Za sve to koriste se i određeni delovi biljaka. Pa da pojasnimo šta sve od biljke može da se iskoristi. Mi znamo da kada je ono najprostije kamilica, to su samo cvetovi. Ajde da krenemo od onog osnovne činjenice kamilice. Ali šta sve zapravo može da se iskoristi od jedne biljke? Pa, da vam kažem, zavisi koja je biljka u pitanju. Na primjer, ako je u pitanju kopriva, vi ćete koristiti svaki deo koprive. Koren, list, zatim i cvet, zašto ne, onda ono seme, znači apsolutno se sve koristi. Kod, recimo, kod kamilice uglavnom se koristi samo cvet, kod hajdučice koristi se cvet, koristi se listovi, znate, zašto se zove, ajde da kažemo i to, možda će biti nekom interesantno, zašto se zove hajdučica, hajdučka trava, zato što su se listovi u hajdučko vreme Srbije, listovi su se sušili, samelju se u sitan prah, i kaže da je svaki hajduk u jednoj maramici to nosio zadenuto za pojas, kada ga tamo Turci rane sa onim sabljama, šta ja znam, oni su se lečili tako što su to suvo stavljali. A i danas, recimo, ljudi koji imaju dekubituse od dugog ležanja, ako uberete svež list hajdučice, onaj zelenkast, mekan, ako ste imali prilike da vidite kako izgleda, i stavite direktno na tu ranu od ležanja, ona vrlo, vrlo brzo počinje da se podmlađuje, da se koža, dakle, regeneriše. O tome govorit ćemo i kasnije. Da, kazaćemo, naravno. Dosta delova biljke, možemo slobodno da kažemo da svi delovi biljke mogu da se kod pojedinih biljaka iskoriste kao lekovito svojstvo. Ali uglavnom i cele biljke se koriste. Hajdučica možda se ne koristi posebno koren, ali vrlo često vi kada kupujete, vidite krupno slamlevene delove, da se uzme i taj koren, znači samelja se cela biljka, kao recimo i bokvica, kao maslačak.
E sad, ono što mene interesuje, pretpostavljam, naše gledaoce, mi često kada kupujemo čajeve, najčešće koristimo čajeve kada su u pitanju te lekovite biljke. Kupujemo već pripremljene u određenim kesicama. Ali, koliko je sad to delotvorno u odnosu na ono kada odemo mi sami u prirodu, uberemo biljku, osušimo je i to koristimo dalje u upotrebi. Pretpostavljam da postoje biljne apoteke koje imaju takve lekovite biljke. Pa evo ovako, znači u svakoj prodavnici zdrave hrane, barem kada je Kragujevac u pitanju, ne znam kako je ovdje kod vas u Palanci, znači vi možete kupiti na meru bilo koji čaj. Toliko ih puno ima da me to stvarno ovako ohrabruje da ljudi to koriste. Međutim, šta je problem tu? Tu je problem sada da li je taj koji dobavljač, da li je on pošten i da li je on kupio od poštenog tamo nalazača od ove godine taj čaj. Jer ako je to zaostao čaj od nekoliko godina, on neće imati efekat, razumite? Znači, zaista jeste najbolje ako mi odemo u prirodu, naberemo to, osušimo, prvo bit ćemo zadovoljni jer smo u prirodi, drugo, mirisat će nam cela kuća na ta divna isparenja, treće, bit ćemo srećni kad pravimo čaj jer ćemo se setiti da smo ga mi našli, i zaista četvrto i najvažnije, to jeste biljka ovogodišnja. Možemo biti potpuno sigurni. Potpuno sigurni. Drugo, pitali ste za te kesice. Ja svakako preporučujem, pre svega ako nemate nikakav drugi izbor, da uvek kupite na meru čaj, zato što je to ipak jača biljka. Ono kad samleveno i stavljeno u kesicu, to su male doze i postavlja se pitanje, danas su velike priče o tome, te kesice čime su zalepljene, koji je lepak tih kesica i tako dalje. Mislim, ali to je sve detaljisanje. Koji god čaj da uzmete, ako ima hajdučica u kesici, a nema nikakva druga, kupite, evo ja kažem, slobodno kupite, tu u kesicama, neće vam ništa biti, ali ako me pitate šta je najbolje, najbolje je trava koju ste vi nabrali, najbolje je da bude sveža trava, ako hoćete neku kuru, recimo tretman neki od koprive, da ojačate organizam u proleće, onda odete, naberete i biljka da bude sveža ili polusuva, od nje da se prave čajevi, to je najbolji čaj. Ali isto tako bit će dobar i suve biljke koju ste nabrali, bit će dobar i suve koju ste kupili na meru ili u kesici. Osim kao lekovito, lekovite biljke mogu i u ishrani da se koriste. Kako svako ne? Da ne upomenuli ste kopriva koja je u ishrani, je li tako? Jedite koprivu. Svi treba da jedemo koprivu i ne znam zašto je uopšte ne jedemo, zašto više jedemo spanać od koprive. U 100 grama koprive imate 100 miligrama C vitamina. Znači, za 100 grama koprive od onog što ste pojeli za jedan tanjer zelja, kao što kažemo, ili kao kad pravite od spanaća ili zelja ono varivo, od 100 grama toga, znači, ja vam tvrdim, ako to pojedete, vi nećete biti gladni do sutradan. To je tako jako. To se ne može uporediti niti sa zeljem, niti sa spanaćem koju ćete jesti, od kojih ćete vrlo brzo da ogladnite, ali od koprive nećete. Znači 100 mg C vitamina, dnevna potreba je negde oko 80, a danas savremeni čovjek toliko male potrebe ima, malo nadoknađuje taj C vitamin i kaže da je taj nedostatak imuniteta, neraspoloženje, nervoza ljudi, dolazi od toga jer nemamo C vitamin dovoljno koje koristimo na dnevnom nivou, koji može da nas odbrani od tog stresa, da budemo jaki, snažni, da se odbranimo. Mi to ne unosimo i zato svaki čas najmanje što može da nam se desi kijavica, bronhitis i razne neuroze. Kaže da su ljudi pre 100 godina 3 puta više C vitamina unosili nego mi danas. Znači, C vitamin se troši na dnevnom nivou, ne možete vi uneti to pa da vam to bude za 5 sledećih dana nego danas. Znači, ako unesete neku vitaminsku bombu od 500, 1000 pa i do 2000 miligrama, vi onda dolazite u opasnu situaciju. Ako ste pripadnik ženskog roda, onda dolazite u situaciju da vam ta količina C vitamina gađa dojku ili reproduktivne organe. Čak dokazano je da žene koje su koristile velike količine C vitamina u obliku vitaminskih bombi su došle u rizik kancera dojke. Znači, ne sme to, to nije prirodno, to nemate u prirodi. Da li imate vi neku voćku koja, ako je pojedete kilogram, da će imati 1000 miligrama C vitamina, pa to kad biste pojeli, znate, to...
A plus što taj vitamin ne može bude toliko iskoristljiv kao kada ga vi unosite kroz koprivu, kroz limun, kroz kivi, kroz papriku, kroz šipurak na kraju krajeva. I taj C vitamin, recimo u šipurku, ako pravite pekmez od šipurka, on ima zaštitu. Postoji još jedna materija koja zaštićuje taj C vitamin da se da ne bude termolabilan. Evo, počeli smo priču o koprivi. Da li to znači da je kopriva jedna od lekovitih biljaka koja mora da se nađe u toj našoj maloj kućnoj biljnoj apoteci? Pa eto da malo kažemo koje su to biljke koje bi trebalo da imamo svakodnevno u svojim domovima. Pa evo, kopriva, znači kopriva obavezno. Hajdučica obavezno, bokvica obavezno, nana obavezno, rastavić obavezno i tako dalje. Eto, možemo da ne nabrajam. Da, da. Evo da malo pokričemo malo više o samom koprivi. Šta ona sadrži? Rekli ste da od koprive može da se koristi bukvalno sve. Tako. I u kojim slučajima je zapravo i sama kopriva delotvorna? Prvo vidimo je zelena, ali kad je doteknemo ona nas ožari malo. E, vidite kako se ona brani. Ona ima svoje odbrambene sposobnosti i sve te njene odbrambene sposobnosti, kad je mi koristimo, one se inkorporiraju u naš organizam, dakle svi ti minerali, vitamini, C vitamin, karotin, znači ima 20% karotina. Znate koliko karotina ima šargarepa? 3. Dakle, 3 miligrama šargarepa, a kopriva 100 grama ima 20 miligrama. Znači, koja je to razlika? Dakle, karotin koji se kasnije pretvara u A vitamin u organizmu je fantastična. Dakle, kopriva, ja mislim da svi znaju da je odlična za anemiju, odlična za jačanje organizma. Znači, list koprive možete da jedete, možete i da je pijete kao čaj. Malo pre sam govorila, prolećni i jesenji tretman koprive je najlekovitije nešto za organizam. Mesec dana koristite dnevno po 2-3 šolje čaja od koprive, prečisti organizam, odlično daje imunitet, a čim ima imuniteta, iako se pojavi neka bolest, ona će biti u blažem obliku, ne u tom. Dalje, sok od koprive, naše domaćice prave to uz pomoć limuntusa i tako dalje, ali ja predlažem svima da samelju koprivu pa da iscede i dobiju malu količinu jarko zelenog soka koji je prava infuzija. I to možemo svojoj deci po jednu kašičicu toga da stavimo u neki sok koji vole, oni će to popiti, neće ni znati i fantastično će im to biti. Znači, kopriva je odlična za jačanje krvne slike, kod anemičnih ljudi, zato jače imunitet, odlične za izmokravanje, kod velikih krvarenja, znači žene koje imaju problem sa tim, ne samo žene, i muškarci mogu da imaju problem sa određenim vrstama krvarenja, i želuca, iz debelog creva i tako dalje. Znači, to naravno treba ispitati i ne treba zanemarivati, ali za neke stvari kao što su preobilni mesečni ciklus i to zaista, ili sklonost da se brzo ne zaleči rana i tako dalje, kopriva se koristi. Koren koprive je jako takođe lekovit, on na drugi način se kuva nego čaj od lista, on se malo duže kuva na tihoj vatri i onda se to koristi dnevno po jedan deci tog čaja, da kažem, od korena. Onda ono što je interesantno, recimo seme od koprive, ne znam da li je poznato ljudima, da recimo kada se kada konje treba razmnožavati i kada im je vreme, jel, kada kobila stasala da... Vreme parenja. Jeste, vreme parenja, ili kako da kažemo na neki drugačiji način, nije bitno, daje im se seme od koprive da pojačaju tu sposobnost otklanjanja nekog steriliteta ili šta bi moglo da sprečava to. Dakle, isto tako, ljudi koji hoće da ojačaju imunitet i da pojačaju krvnu sliku, mešaju to seme koprive sa medom i piju. To deca piju. Takođe može se koristiti naravno i kao afrodizijak. To je poznati afrodizijak, ne samo za životinje, nego naravno i za ljude. Dakle, koristimo koprivu, naravno da ne pričamo o korenu koprive za pravljenje losiona za kosu, protiv peruti, za jačanje korena kose i tako dalje. Znači, mnogo toga može da se iskoristi, ali i ako jedemo, neka naša hrana bude lek, kao što kaže Hipokrat, i stvarno je to nešto najgenijalnije izrečeno. Koristimo sve ono što možemo
a kopriva je barem besplatna. Mnogi ljudi je jedu i kao salatu, jer kad se ona samelja, ona više ne žari, razbiju se te žarne ćelije i, mislim, znate koja je to korist za organizam, pojesti tako. Mnogi je melju živu i mešaju sa medom i daju svojoj deci za jačanje. Koristi se za najteže bolesti. Znači, u vremenu pojačanog zračenja, taj sok od koprive koji bi se iscedio, pravi sok, upija radioaktivnosti, zaista preporučujem. Evo sad je novembar, kraj novembra, decembar, ona će se već pojaviti tamo kraje marta, ako bude toplije, početkom aprila, mladi izdanci, i treba toga da se setimo da koristimo. Evo, kopriva, kao što smo rekli, i žari, to je njen odbrambeni mehanizam, ali svakako njena boja je zelena, ali postoje mnoge biljke u prirodi koje prepoznajemo po mirisu. Uh-huh. Jedna koja je karakteristična, čini mi se, narodu poznata kao limun trava, to je matičnjak, lekovit, mirisna, ukrasna, začinska, aromatična, medonosna, industrijska, pa šta reći više? Ma da, matičnjak. Pa da. Matičnjak je jedna divna biljka. Ja ne znam zašto ljudi danas ne koriste matičnjak, jer smo svi pod nekim pritiskom da brzo uradimo, da stignemo, da završimo, ne možemo, melje nas vreme. Kaže, matičnjak je biljka baš za te naše mučne svakodnevne brige koje imamo, koje nas negde podižu nam tonus, nervozni smo. Zašto ujutru ne bismo popili pre nego što pođemo na posao jednu šolju matičnjaka, koji će firno da stabilizuje naš nervni sistem, da spusti. Kaže, ako hoćete da imate veselo srce, pijte matičnjak. Naravno, matičnjak može takođe da se jede. Razumete, možete staviti jednu šaku matičnjaka u čorbu sa koprivom i bit će vam vrlo lepa krem čorba sa još nekim dodacima. Znači, može se. Matičnjak je odličan za ljude koji imaju želudačne tegobe na nervnoj bazi. Naprimjer, zaboli vas želudac jer se sikirate, jer imate neki problem, matičnjak je odličan. A to je danas, da. Znači, to je jedna trava koja nam je za biljčica, jedna fantastična, koja može da se gaji i u saksi, na terasi, može da se gaji u dvorištu uz neven, uz hrizantemu, uz bilo šta, znači, i da imate uvek tu da je malo uzme. Ona zaista samo ne može baš na jarkom suncu, nego malo da ima hlad, tako. Tako da ona lepo miriši, deca mogu da je piju takođe. Znači, sve psihosomatske tegobe koje osjećate na nervnoj bazi bilo koje vrste, zaista mogu biti otklonjene ako koristite. Naravno, upotreba čajeva nije kao upotreba lekova. Vas zaboli glava, popijete lek, glava prestane za nekih par sati. Ne. Znači, mora bar nekoliko dana da se to pije, da se ustali neka koncentracija da bi to moglo da deluje. Znači, čajevi deluju usporeno, ali mnogo, mnogo dublje i jače ojačaju organizam, tako da će ta glavobolja ili problem sa želucem sve ređe i ređe da se vraća dok se potpuno... Dakle, zaista čajevi leče na jedan suštinski način, jer prepoznaju mehanizme našeg tela, jer je čaj deo prirode i mi smo deo prirode. Znači, mi smo svi deo jedne te iste prirode i moramo da budemo poštovaoci tih zakona prirode da bismo mogli da preživimo neke problemske situacije. Zato su čajevi izuzetno korisni, ali moramo biti strpljivi i disciplinovani. Svakako. Na početku smo progovorili i pomenuli kamilicu, koja je najrasprostranjeniji i čini mi se ta lekovita biljka koja ima upotrebe i u zdravstvu i u kozmetici. Svuda se koristi, najviše. Bukvalno je svuda ima. Pa, mnogo znam. Mislim da znamo mnogo o kamilici, a možda i nešto i ne znamo. Pa vidite, kamilica se koristi u skoro svim mešavinama. Ona je tu neki dodatak. Ona je blaga. Ona je ono blago sredstvo koje će ili da umanji neko preterano jako dejstvo koje neki čaj može da ima, ili će pak da pojača neke osobine. U svakom slučaju, ona je tako blaga i nežna da se daje čak i bebama. Ako bebe imaju problem sa probavom, neki blag čaj od kamilice će to da reši. Ako beba malo lošije spava, treba joj uveče dati koju kašičicu kamilice, čaj od kamilice i tako dalje. Znači, kamilica, naravno, ako dođe do upala sluzokože, usta, očiju,
kamilica. Naravno, koristi se i za vaginalne tuševe, takođe u nekoj kombinaciji, mada ima jačih trava, sve zavisi od jačine problema koji se zdravstveni pojavljuje. Tako da kažem, kamilica, pravi se i ulje od kamilice koje se premazuje recimo za upalu tetiva. Ona ima veliku primjenu, recimo, a ti imate stare te knjige o biljkama, su za mene jako dragocene jer tada ljudi nisu varali, jednostavno su se zapisivalo stari biljari. Recimo, kuvala se kamilica u mleku, pa se stavljale obloge na oči, tu je pomagalo recimo kod katarakte, ajde kažemo i tako dalje. Kamilica se kuvala u vinu, pa se davala za izmokravanje. Imate mnogo, mnogo recepata, ali jedno naučno istraživanje, što je vrlo interesantno za nas danas, za ljude recimo koji rade u fabrikama na opasnim mašinama. Ali zašto ne i za sve ostale nas koji radimo i moramo od ranog jutra da budemo koncentrisani, ne možemo da grešimo, ali tako. Kuvala se, istraživalo se i utvrđeno je da ljudi koji su svakoga dana pili čaj od kamilice i onda odlazili u fabrike da rade za mašinama, oni su imali mnogo manje fizičkih povreda od mašina, od tih alata, nego ovi drugi. Što znači da pojačava koncentraciju i daje jednu stabilnost psihičku da čovjek može da se usredsredi na svoj posao koji radi. Tako da, deci recimo, zašto im ne dati ujutru? Malo, decu moramo da edukujemo u tom pravcu, ne trebaju im sokovi ujutru iz prodavnice. U suštini, ne samo kamilice, nego bilo koji čaj je svakako blagotvoran i delotvoran za naš organizam. Jedna od, čini mi se, najrasprostranjenijih lekovitih biljaka i koje možemo da nađemo i u svom dvorištu je svakako bokvica. Mislim da je ima i ima dejstva. Ali ja mislim da, čini mi se, u nekom istraživanju sam pronašla da bokvica se i u svežem obliku koristi. Da. Bokvica se koristi u svežem. Ne kao samo sušena biljka, da. Da, kao sušena koristi se za čaj u raznim kombinacijama, za, pre svega za pluća, za jetru, za želudac, ali naravno bokvica se koristi u svežem stanju i sećate se kad smo bili mali, ako padnemo uvek uzmemo bokvicu, malo je zdrobimo i stavimo na kolena koja su uvek bila razbijena, bar se ja toga sećam, i da to zaceljuje rane, svakako zaceljuje. Bokvica se stavlja ako vas ujede neki insekt, ujede osica, pčela, odlična je i za te stvari, neće doći do otoka i tako dalje. Ali ja imam jedno izuzetno mišljenje o bokvici. Bokvica je za mene izuzetna trava. Znate, silne pesme su ispevane o bokvici. To ćete naći u nekim biljarima iz 12. veka. Toliko toga sam nalazila. Ne možete da zamislite, ispevana pesma gde kaže: šta je sve preko tebe, jadne bokvice, prešlo, a ti si i dalje ostala i nisi se promenila. Znate, to vam je ono kad idete i šetate po livadi i vidite dole polegla bokvica, žilava je i zove se žilovlak. Ne znam da li u ovim krajevima tako je zovete. Mi je slabo zovemo tako u Kragujevcu, obično bokvica, jel? Ali ona je žilava, tvrda, jaka, znate. Kada je ona u pitanju, ako neko ima plućne probleme, znači ja svesrtno predlažem, naberite bokvicu, koliko bokvice, toliko meda, sameljite to i po jednu kašičicu dnevno, savršeno će biti za sve plućne probleme. Ako ste skloni hroničnim bronhitisima, ako ste skloni astmatičnim problemima, ako ste skloni prehladama, bokvica, bokvica i samo bokvica. Znači zašto? Utvrđeno je da bokvica sadrži jedan mineral koji je izuzetno koristan za pluća. Tako da se deci preporučuje. Deci se preporučuje, sirup od bokvice se pravi tako što se red bokvice pa red šećera pa se ono slaže i to stoji 3 meseca i kad to se odstoji 3 meseca dobije se jedna masa ovako crna kao ovaj vaš mikrofon i kašičica toga je nešto najlekovitije za pluća vašeg deteta ili vas ako ste skloni tim čestim prehladom. Znači, postoji mnogo ljudi koji su tako, imaju nežna pluća. Malo se prehladi, malo ga zaboli grlo, odmah mu se to spusti, odmah bronhitis koji traje po mesec dana. Ja znam takve ljude u mom okruženju.
Znate, bokvica je nešto što jača pluća. To dakle, u prevenciji svakako. U prevenciji. Bokvica je nešto što se jede. Znači, ona se jede kao salata. Ona se isecka sa nečim što volite. Znači, i nju možete da jedete. I ona ima više karotina nego što ima šargaripa, nego što ima više C vitamina nego što ima jabuka, recimo, i tako dalje. Mada, dobro, to nije uporedivo, ali da kažem. Znači, htela bih sad ovako, pošto pretpostavljam da ova tema nekog interesuje, da kažem takođe, ovo što sam malo pre rekla za pluća, znači, pola, koliko bokvice, toliko meda. Naprimjer, naberete 100 grama bokvice, 100 grama meda, pomešate. Ljudi dele žensku, mušku bokvicu, ova je za ovo, ona je za ono. Ne bokvica morate, je bokvica. Ne morate toliko da se opterećujete, nismo došli ovdje da pravimo, da učimo da budemo eksperti, to nije ni potrebno, ali korisne su jedna i druga, samleti to jest. Danas ljudi veoma često, najčešće žene, mada i muškarci sve više oboljevaju od štitne žlezde. Znači, problemi sa štitnom žlezdom, pojava hladnih čvorića na štitnoj žlezdi je veliki problem koji na kraju najčešće i uvek se završi operacijom, nažalost. Ja ću vam sad reći jedan recept i vola bih da oni koji imaju ovaj problem bar pokušaju to na proleće. Ovo znam sigurno od mnogo ljudi koji su poslušali ovaj moj savjet, ja sam ga sasvim slučajno saznala, znači od ljudi kojima je to pomoglo i gde god stanem ja to prenosim da bi to nekome bilo korisno. Dakle, taj melem, bokvica, med u istoj količini, ako bi se koristio jedno 3 meseca, ti čvorići polako se smanjuju. To je recimo slučaj bio kod vrlo jedne mlade žene u mom okruženju i posle ona je govorila drugima, tako da i lekar koji je vodio sam se začudio da li je to moguće. Dakle, koristimo bokvicu na svaki način, nje ima stalno, šteta je ne koristiti. I vi ste ovdje u području gde lako dođete do nekih netaknutih delova prirode gde je možete nabrati ako odete u šetnju. Možda imate čak i u dvorištu, možete nabaviti. Znači, koristite to, probajte. U svakom slučaju neće štetiti, ojačat će organizam, a naravno i ona je odlična protiv svih krvarenja. Postoji neki melem koji se meša sa šargarepom, bokvicom, medom za jetru, recimo, ima tu dosta toga, ali svakako i da kažem, kada su maligne bolesti u pitanju, postoji jedan recept, a to je 3 lista bokvice svakoga dana. Znate šta je 3 lista bokvice? To je nešto neosjetno što čovjek neće primetiti. Kad dođu ovi zimski dani, neko to može da čuva u saksiji, da ih ima, a neko može i da zamrzne. I svakoga dana po 3 lista postoje ljudi kod kojih se nikada nisu pojavile metastaze posle operisane maligne bolesti. Znači, evo ja prenosim to i mislim da je to. A ekstra što će zaštititi od prehlade, recimo, ako koristite bokvicu, nećete imati ni kijavicu, a kamoli nešto drugo. Iako ste prethodno bili skloni tome, to je nešto što je opšte provereno. Pomenuli smo i hajdučicu, hajdušku travu, i da je se koristila, da su je hajduci koristili. Ja znaš jedan interesantan podatak, da je još u Trojanskom ratu ovu biljku ahir koristio za vidanje rana. Da malo kažemo o samoj primjeni hajdučke trave. Vidite, da to se zove Ahilea millefolium, to je latinski naziv. Jeste, ima je svuda, lepo miriše. I kad je skuvate, ako je skupljate negde sa nekih planinskih... Beli cvetovi su fenomenalni. Ako je skupljate sa malo planinskih područja, ona će biti malo gorčija, da kažem, čaj će biti gorak, a sa ovih naših malo nizijskih delova i neće biti toliko gorak, ali to je jedna odlična trava za želudac. Znači, ako imate probleme sa želudacom, i uopšte mi mnogo teško unosimo i slabo unosimo gorke tvari. Znači, najčešće volimo da nam je slatko, da nam je kiselo, slano, ili tako, ljuto, ali gorko slabo. A te gorke materije su nam zaista potrebne i pogotovo za želudac odlično. To je jedna trava izuzetno jača organizam. Znači, još naš stari srpski narodni učitelj Pelagić napisao je, onaj veliki narodni učitelj, ako ste čitali, da kaže, ako ništa ne pomogne, čovjek padne u krevet, pa ako ništa ne pomogne da se on podigne, ako je slaba, ako je ovakav, da ništa ne može mu pomogne, onda hajdučica obavezno pomaže.
I zaista i ona se melje, svet se melje i meša sa medom i izuzetna je ta lekovitost njena i za najteže bolesti. Ali kažem, ono što hoću da naglasim za hajdučku travu, apsolutno mogu da je koriste i muškarci za te probavne probleme želudačne. Ako ste meteoropata, znači teško podnosite promenu vremena, danas 10, sutra minus 10 i obrnuto, znači neko to jako teško podnosi, dobije velike glavobolje, mučnine, nema radnu aktivnost, sposobnost. Znači hajdučice, trava broj 1 za meteoropate. Za ljude koji imaju problema, srčanih problema, znači srce im reaguje na taj vremensku tu promenu takođe. Za jačanje krvi takođe podstiče stvaranje eritrocita, znači apsolutno. Ali, dakle, apsolutno je mogu koristiti, muškarci nije štetna, ali hajdučica je takođe veoma značajna takozvana ženska trava. Znači, za žene to je trava koju žene treba da koriste bar mesečno, nedelju dana, da regulišu njihove hormone, da regulišu sve ono što je vezano za hormonski status, dakle, reproduktivne organe, normalno funkcionisanje mlečnih žlezda. Znači, apsolutno, hajdučka trava je nešto što podstiče plodnost. Znači, ako žene imaju problem sa sterilitetom, može lako da dođe, ali, znači, mora nekoliko meseci da se pije. Danas je često, recimo, problem kod žena policistični jajnici, koji naravno dolaze od tog hormonskog disbalansa i nekoliko meseci, dve do tri šolje čaja dnevno, sigurno će regulisati i policističnost jajnika nestaje. Ali, iza tog ali stoji mora disciplinovano korišćenje toga. I to će se videti na tenu, i devojaka i žena neće biti bubuljica i ciklus će biti redovan, a čim je to redovno, onda to podrazumeva i da su hormoni kako treba, to podrazumeva da jajnici funkcionišu kako treba, to podrazumeva da mlečne žlezde nemaju nikakve tumorske nakupine koje mogu da zasmete. I naravno, hajdučica je poznata, ona se koristi za kombinaciju za najtežih tumora, dakle hajdučica, neven i kopriva idu u tu kombinaciju za tumorske, najteže tumore, ona se pije. Dakle, jedna apsolutno čaj, dakle, koji preporučujem da koristimo. Znači, ne moramo mi svakoga dana, ali napravimo nešto što je prioritet za nas i koristimo. Svakako. Majčinu dušicu koristimo u kulinarstvu, a sada čujemo koje su zapravo to njena lekovita svojstva. Pa, majčina dušica je ovako pa, jedna trava. Pa sam izraz, mislim da možete da govori sve. Ako je uzmete ujutru, ako ste još ospani, ujutru skuvate čaj da popijete, ona vas baš onako nekako, što bi se reklo, baš probudi, ona ima jak oštar, hoću da kažem, ukus i jako je dobra. Dakle, ona je zaista odlična za probleme sa plućima, za probleme sa želucem, za poboljšano varenje, ali malo se zna o tome, što sad hoću da kažem, da ljudi koji imaju probleme sa epilepsijom, pored svojih lekova koje koriste, naravno, neka koriste i čaj od majčine dušice. On se koristi dve šolje dnevno u periodu od mesec dana, pa se napravi pauza desetak dana, pa opet. I naučne istraživanje su dokazale da smanjuje broj epileptičnih napada. Tako da ja je preporučujem je i od nje se pravi sirup za kašalj, pogotovo za decu. Ona je predivna u svežem stanju. Ako je sušite, zaista oduševit ćete se tim mirisom. Svakako, svakako. Naočigled obična i lako dostupna biljka je rastavić. Mnogi zablede smatraju štetnim korovom, postavljam. Ali da ukažemo na njenu lekovitost i druge prilike. Pa evo, rastavić je zaista jedna biljka koju ne znam zašto ne koristimo toliko. Pretpostavljam da je to stvar u stvari više neznanja. Ono što znamo o njoj to je da je ona trava broj 1 za izmokravanje. Znači u svim čajevima za upalu mokraćne bešike ili bubrega uvek ćete naći rastavić i on je odličan za izmokravanje i to stoji, imate tu kremičnu kiselinu i to sve pojačava izmokravanje i tako dalje. Međutim, rastavić je odlična trava ako neko ima
probleme sa osteoporozom. Ako ima i bolove u vezi toga, bilo reumatične i osteoporoza, obično ti ide jedno sa drugim, savjetuje se da svakoga dana po jednu šolju tog čaja popiju ljudi koji su u godinama, koji imaju to probleme ili osobe koje imaju probleme sa osteoporozom. Znači, čaj od rastavića je zaista odličan. Stavljaju se i obloge od njega. Dalje, čaj od rastavića je dokazan, znači, naučno istraživanje još od zadnjih 30 godina stoji da rastavić rastvara sve štetne tumore u organizmu. Dakle, tumori su štetni, bez obzira da su maligni ili benigni, oni su štetni, pogotovo maligni. Da. Ali onih, dakle, čaj od rastavića rastvara to i eliminiše iz organizma. I preporuka je da jedna šolja dnevno se pije celog života kao zaštita od tumora svake vrste. Dakle, neće štetiti, čaj se pije u gutljajima. Svaki čaj, pa i ovaj od rastavića, on se pije u gutljajima, nikako na eks naglo, to nije dobro, nego malo po malo i on se polako, polako resorbuje i daje potrebno. Rastavić također je koristan i za, i protiv krvarenja. Eto, to sam htjela da kažem. Da. Ali moramo razlikovati tu rastavić. Nemojte nikada sami brati ako niste sigurni. Postoje dve vrste rastavića. Onaj visoki, snažan rastavić, on se koristi samo za spoljašnju upotrebu. On je debeo i otrovanje. A za unutrašnju upotrebu se koristi mali, ovako visok rastavić sa nežnim onim grančicama i tako dalje. Tako da je to tu biljku obavezno možemo. Ona nema ni ukus neki, da kažete, kao hajdučica, da je gor. Nema nikakav ukus, ali ima jako dejstvo i preporučujem to. Da pomenemo i kleku koja je karakteristična po mirisu balzama, je li tako? Divna je kleka, da. Vidite, u našim tim seoskim sredinama, recimo centralne Šumadije, kleka se uvek mnogo koristila. Ljudi su je koristili kao eliksir, kao dodatak jelima. Ljudi skuvaju pasulj pa dodaju malo kleke. Zašto? Zato što se bolje vari, zato što je bolji ukus, zato što je zdravlje bolje. I u tim selima tu sam našla da ljudi koriste nešto što napita koji nazivaju vodnika i uzme se kleka, pa recimo na 5 litra vode dođe tu 30%, dakle oko 150 grama kleke, razbijete onako, stavite u vodu i pustite jedno desetak dana da to počne, da, i onda oni to piju. Znači, ja sam to probala, šta je ovo tako lepo, i onda dodaju malo nekog sušenog voća i to bude tako lepo, ukusno. Kaže, mi i lekovito. A lekovito. Kaže, mi to pijemo i nikad nemamo kijavicu, mislim, kijavice nešto najbezazlenije, ili tako? Ne znam da li imate taj podatak da su naši Solunci jadni, kada su se povlačili dole preko u Grčkoj, preko tih vrleti, vrlo često oboljevali od tifusa i kaže, samo oni koji su u tom povlačenju, tim brdsko-planinskim delovima, jeli od gladi ili možda što su znali da bi se zaštitili od tifusa i grickali su klekinje, one su onako ljubičaste male bobice, oni nisu oboljevali od tifusa. Znate, to je taj balzam koji vam impregnira unutrašnje organe i koji vam daje fantastičnu jednu zaštitu. Dakle, ne samo za pluća, ne samo za želudac, već i daje vam jačinu, imunitet protiv prehlade. Znači, ovo je pravo vreme, imate je na meru ovde da kupite i koristite, stavljajte bar u pasulj ako ništa drugo, ako nećete da kuvate. U kulinarstvu da se koristi. Profesorka, evo ovako malo nam je vreme, ide svakako. Od tog priče, ovo je nikad kraj. Jako su interesantne teme, treba još mnogo šta pomenuti, ali možda eto sa možda malim kraćim crtama, svakako žalfija. Često se zove salvija, kadulja, imamo je na balkonima, imamo na terasama, imamo je u bašti. Dakle, žalfija je biljka koju svakako možete koristiti kao začin, ali u što manjoj količini, ona je jaka. Ja je svesrdno predlažem, ona je jak antiseptik, to je najbolji vaginalni tuš koji jedna žena može da koristi, apsolutno je efikasan, u roku od dva dana nestaće te gobe vezane za pojavu
kandide ili nečeg sličnog ako imate sa tim problema. Znači, žalfija je trava koju treba piti u prepodnevnim časovima, ne pred spavanje jer će vas razbuditi. Ona je, dakle, jača organizam, ona je jak antiseptik i samo jedan kuriozitet da pomenem vezano za nju. Ona, dakle, ulazi u mešavinu žalfija, ruzmarin, majčina dušica i lavanda i kad se to pomeša i stavi u sirće, ako se time premazujete, nećete dobiti ništa, pa čak ni kugu. Zašto kažem kugu? Jer se to koristilo u srednjem veku, bila je epidemija kuge, ali su bili lopovi koji su pljačkali bolesne i umiruće bolesnike i mrtvace koji su bili bogati, ali nikada nisu dobili kugu. A onda su ih uhvatili i rekli, poštedit ćemo vam život samo ako nam kažete tajnu. I oni su rekli. Tako da, setimo se toga i u ovo vreme epidemije možemo se premazivati time. Piti to, obnavlja jetru, podstiče mesečni ciklus, ali svakako jača organizam i koristite je u kombinaciji za vaginalne tuševe sa kantarionom, izuzetne rezultate za ranice na grliću materice, 100% dokazani recepti. E sad, pored kamilice koju smo pomenuli, tu je i nezaobilazna nana ili menta i čini mi se da svaka kuća ima bar to u zonu. Divna je menta, znači jača organizam, jak antiseptik, razbuđujuće deluje, ne treba je piti uveče, odlična je za desni, koristi se ovo ostalo u mnoge preparate vezane za to. Ali ono što možda nismo znali, a to je da u arapskom svetu nana se svuda dodaje. Zašto? Zato što je odličan afrodizijak. Znači, nana je za eto ljude koji imaju bezvoljnost, seksualnu bezvoljnost, što nikako nije dobro, jer onda ljudi posežu za nekim jačim lekovima. Znači, možemo to koristiti, možemo za bolje varenje, za jačanje organizma, a ostalom zaista je divnog ukusa, treba je koristiti. Svakako. Iako korov, tu je rusomača koju trebamo da pomenemo, dragocena lekovita biljka. Ja moram samo da kažem, umesto vas, to je jedna daleka rođaka kupusa, jel tako? Da. I mnogi je zovu još, hoću, neću, ili pastirska torbica. Jeste. Evo, to, znači, žene koje imaju obilna mesečna krvarenja, možda imaju to genetski, možda imaju neke druge probleme, za prvu pomoć to svaka žena treba da ima u kući. Dakle, to je najjači čaj koji možete koristiti, osim tinkture koja se pravi od čempresovih onih šišarki, ali to vam ne bi preporučila, to je prilično jako, ali ovo je nešto što vam neće naškoditi za prvu pomoć. Koristite to ako se tako nešto dogodi. Dakle, hoću, neću, koristi se i takođe ima dobar efekt za ljude koji imaju problema sa pritiskom. Ako je visok, sniziće, ako je nizak, podignuće. Znači, isto regulisanje krvnog pritiska, to je odličan čaj za takve stvari. Svakako. I pomenuli ste i u prethodnim minutima i kantarion koji je takođe, ima ga svuda u prirodi, kad god krenemo van grada, na pašnjacima, livadama, uvek ima kantariona. Lep cvet, miriše lepo. Jeste. I jako lekovito. Lekovito. Pa svima je poznato kantarionovo ulje. Mislim da svaka kuća treba da ima kantarionovo ulje. Za opekotine, za ranice koje mogu da se pojave, za žene, to je trava broj jedan kada je u pitanju ranica na grliću materice. Dakle, ako su problemi kod dojilja sa oštećenim bradavicama, to neće smetati bebi ako se namaže. Dakle, kantarionov ulje je poznato, dakle, za spoljašnju upotrebu i tu premca nema. Ali ne znamo, možda nismo znali, da ako koristimo jedno 30 kapi kantarionovog ulja pred ručak, jer imamo možda neke probleme sa želucem, to će nam isto odlično i dobro doći. Kombinacija kantariona kao biljke, znači nije samo u obliku ulja, nego i kao biljke zajedno sa žalfijom je, ja sam rekla, najbolji vaginalni tuš i zajedno sa ovom, kako se zove, kantarionovim uljem, sa, dakle, tamponima, daje odlične 100% rezultate u rečenju, ali lečenje traje 20 dana. Ispiranje dnevno, a noću vaginalete od kantarionovog ulja. Rekla bih samo još jedan recept, jer ne znam kada ću opet da dođem. Dakle, ako se u litar maslinovog ulja stavi po 100 grama cvetova kantariona, 100 grama hajdučice i 100 grama nevena cveta, i to stoji
15 dana na suncu, procedi se i posle toga se pije po kašičica dnevno, je odličan antitumorski, možda jedan od najjačih antitumorskih melema. I to kad dođe vreme, setimo se toga da napravimo, da uvek imamo, a naravno možemo koristiti u kapima kao preventivu, ne moramo po celu kašičicu, čak i da i kao preventivu da koristimo i kao kašičicu, neće nam biti, jesu to lekovite biljke. Svakako, rekli ste za opekotine i kantarionovo ulje se koristi tokom leta na letovanje i za zaštitu kože svakako. E sad, među lekovitim čajevima i slez je tu, jer tako, da pomenemo i njega. Svakako. Pa slez se uvek koristio za probleme za iskašljavanje, znate, kad su upale sluznice, jer kad vi stavite koren sleza u hladnu vodu da prenoći i ujutru pogledate, on je, taj čaj je sluzav, on se ne kuva, on se samo hladno potapa. Znači, svesrdno ga preporučujem za ljude koji su osetljivi da ga piju i pre nego što dođe ovo vreme čestih bronhitisa, prehlada, jer je dobar za prehladu, za bronhitise. Neka se pije preventivno, to je odlično, kada zapuše nos, može da se ušmrkava. Za bebe, naravno, to je oprobano i voljeno sredstvo, znači ako je korisno bebama, odlično će biti i za čovjek, neće nam se ništa desiti. Obično, hoću da kažem da ljudi imaju predrasude i strah od joj, ovaj čaj ako popijem, možda ću se otrovati, a lek je opet standardizovan. Ne bojte se, od ovih čajeva koja sam vam pomenula, sada neće nam biti ništa, ali neka budu u našoj apoteci i po potrebi koristimo, setimo se, svako zna svoju slabu tačku, a gde je slabo, tu se kida. Znači, da pazimo na naše slabe tačke našeg organizma i organizam nas stalno opominje. Ako imamo problema sa želucem, tu će stalno da kljuca ili na nekom drugom. Tako da, moramo da vodimo računa o zdravlju, moramo da radimo na prevenciji, svakako, a tu su te biljke lekovite o kojima smo govorili. Jeste, ali neće moći samo lekovite biljke, mora uopšte kompletno jedan stil života da se uklopi u to. Znate, ako vi stalno maltretirate svoj želudac, onda kantarionovo ulje neće imati taj efekt. Znači, moramo da vodimo računa količini hrane, o vrsti hrane. Ishrana, svakako. Da pokušamo da živimo jedan normalni zdrav život. I što manje tih prerađevina koje imamo po samoposlugama, istina, nemamo vremena za spremanje, ali zdravlje ipak najpreče. Sve je važno, samo je zdravlje bitno. Tako se kaže. I u svakom slučaju, evo, biljke koje ste pomenuli, trebalo bi bar nekoliko od njih da imamo. Ja sam rekla malo čas, imamo sigurno, pretpostavljamo u svojem domu i kamilicu, imamo ali i nanu. Ali ne koristimo, ali to istekne rok. Možda ne dovoljno, obično pijemo te čajeve kada smo bolesni, pa mislimo da nam to, eto, samo malo ublaže te simptome. Nažalost, kod nas se piju čajevi samo kad je čovjek bolestan, prosto ne znam zašto je to, zašto smo to sebi uradili. Da budemo i kao Englezi čaju pet, bar i to. I to bi bilo divno. Hvala vam puno za ovu priču o lekovitim biljkama. Poštovane gledalice, to je bilo sve za danas. Sa nama je bila profesor dr. Mirjana Stojanović-Petrović, profesor na Prirodnom matematičkom fakultetu u Kragujevcu, na Institutu za biologiju i ekologiju. Budite sa nama i sledeći put. Ako birate, izaberite najbolje. Zdravstvena ustanova apoteka Filifarm. Lekovi na recept, civilni i vojni, a uz karticu poverenja i pokloni. Veliki asortivan kozmetike i dijetetskih preparata po veoma povoljnim cenama. Dnevne, nedeljne i mesečne akcije i promocije. 79 apoteka širom Srbije. Svakodnevno na usluzi svojim pacijentima. Zdravstvena ustanova, apoteka Filifarm. Opšta bolnica Stefan Visoki. 55 godina u službi vašeg zdravlja. Uradite nešto lepo za svoju kosu. Muško-ženski frizerski salon Slađa. Svečane, maturske, frizure za venčanje i frizure u trendu. Pored klasičnih frizerskih usluga, u ponudi je i tretman kose, botoksom i keratinom. Kvalitet, znanje, ljubaznost u službi vaše i lepote vaše kose. Muško-ženski frizerski salon Slađa, tržni centar Nama. Radno vreme od 8 do 19, subotom od 8 do 15 časova. Telefon 064 320 56 55.